Ćao društvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Moje ime je Katarina, a kao što vidite u samom naslovu videa danas ja vas nagrađujem. Želim pre svega da vam se zahvalim iz sveg srca na podršci, na praćenju, na gledanju videa, na prelepim komentarima i prelepim rečima koje mi upućujete, meni to puno znači. Tako da u to ime da vam poklonim 3 paketića. Dakle, u pitanju su 3 paketića za 3 osobe, svaki paketić sadrži 2 proizvoda. Pre nego što budem pokazala koji su proizvodi u pitanju, reći ću vam da su pravila za učestvovanje u ovom giveawayu ili darivanju ili nagrađivanju, takva da ćete mi ispod ovog videa u komentarima pisati samo da li se prijavljujete da osvojite, na primer, paketić broj 1, broj 2 ili broj 3. Prosto da bi mi bilo lakše posle da izaberem. I takođe će za 7 dana, dakle od dana kada bude objavljen video, toliko će vremena i trajati sam giveaway i ja ću onda i u opisu ovog videa nakon tih 7 dana proglasiti 3 pobednice. Pa da krenemo onda šta su to paketići. Nije ništa sada toliko specijalno i ne znam ni ja šta. Za mene su ovo proizvodi koje ja volim, koje sam i ja koristila. Dakle, nikada ne bih poklanjala nekom što ja nisam sama lično probala. Eto, prosto, to je moj neki fazon. Paketić broj 1, šta sadrži? Ovako, sadrži 2 proizvoda. Sadrži L'Oreal Extraordinary Oil, ovo je Double Elixir, leave-in, dakle fantastičan za raščešljavanje, ja njega obožavam i prosto zato i želim da vam poklonim. I u istom ovom paketiću broj 1 nalazi se od Golden Rose, ovde je Liquid Matte Lipstick i Lip Liner u nijansi Warm Nude. To je nešto što svima nama treba i verovatno ste ovo i viđali sada da ima da se kupi. Fantastično jedno pakovanje i mislim da ova nijansa negde svima odgovara. Dakle, ovo je paketić broj 1, dakle L'Orealov za raščešljavanje, za kosu i karmin i olovka od Golden Rose. Paketić broj 2, samo sekund da mi nešto ne ispadne. Ja sam, ljudi, toliko uzbuđena, dakle, kao da ja treba da osvojim automobil, ne znam šta mi je. Paketić broj 2 jeste Ziaja peeling, ovo je moj omiljeni peeling i sad kako ja da ne poklonim nekog, možda neko nije probao, ne znam, ništa nije otvarano, ovo je samo kupljeno i u ovom paketiću broj 2 nalazi se i Catriceov More Than Glow highlighter, prelep highlighter. Sad, s obzirom da ja ovdje imam osvetljenje, ne znam da li ćete vi ovo vidjeti dobro, a naravno ne sam da ga otvaram. On više ide onako na bronzano, nije srebrni. Znači, paketić broj 2 sadrži Ziaja peeling i Catriceov highlighter. A treći paketić sadrži, ajde odmah ću reći, Revolution paletu, Makeup Revolution London. Ovo je paleta, jedna od paleta koju ja lično najviše volim. I evo ovako da vidite kakve su senke u pitanju. Dakle, toliko možete da se igrate sa njima, toliko ih ima dosta. Ne truse se, Revolution, ove Reloaded Velvet Rose, ova paleta je fantastična. Mislim, dosta njihovih paleta je sjajno, skoro je većina. Ali evo vidite kakve su nijanse da bukvalno možete svaki dan da ih koristite. I u ovom paketiću broj 3 pored palete nalazi se od Velnee. Ovo je limited edition body lotion, dakle losion za telo, vanila i kokos sa shea butterom i vitaminom E. Ja sam morala da kupim i sebi. Evo, tu je. Dakle, paleta i
ovo je paketić broj 3. Prijavite se ako želite da osvojite nešto. Mislim da su ovo vrlo slatki poklončići. Ja sam, verujte mi, 3 nedelje odlučivala kako i šta da sklopim, šta da uzmem, kome će šta odgovarati, da nekako većini odgovara i da je upotrebljivo, da je korisno, da je praktično i to bi bilo to. Ljubim vas puno, budite mi dobro i vidimo se u nekom od narednih videa i srećan svima. Ćao!